polaznica imate za prvi dan? Da li će biti sve devojčice ovde i kako ste zamislili program? Da, sve devojčice su ovde, to je ženski klub ProBasket. Danas ih došlo 15 devojčica, očekujemo narednih dana više, da dovedu i drugarice, da dođu da se malo igramo i družimo. Šta one mogu da savladaju za ovo vreme? Mogu da savladaju početne stvari što su vezane za košarku, da vode loptu, da se druže, da šutiraju na koš, što je najbitnije. Kakva je atmosfera, eto, za prvi dan, jeste zadovoljni? Da, zadovoljni smo, stvarno je sve super, devojčice su sve dobre, poslušne, sve lepo je, treniraju. Odlično, puno uspeha. Hvala. I na kraju još da vas pitam, da li očekujete da veći broj ili možda sve budu deo ovog kluba po završetku Božićne škole? Pa ja se nadam iskreno da će da im se dopadne kod nas.